Veruj mi, kad ti kažem, dragi čoveče, draga ženo, dragi narode, dragi ljudi, draga devojko, dragi momci, draga deca, veruj mi kad vam kažem, da sve je dobro, da sve je divno, da je raj na zemlji. Svako je svetu potreban, sve je svetu potrebno. Svaka zemlja, svaka planeta, svaka zvezda, svaka travka, svaka svinja, svaki čovek, svaka krava, svaka žena, svako dete, svaki momak, svaki golub, svaka svrak, svaka vrana. Jutros kad sam išao u kupovinu, i sad poneo sam, volim da hranim golubove, labudove, vrapce, galebove, ali išao sam ulicom i bili već neko hranio golube. I ja bacao taj, i čupkao i bacao taj hleb. I jedan čovjek zastade, kaže bravo, bravo, pohvalio taj moj gest. I ja kažem, sve ptice, ja se pohvalim, ja volim da hranim i labudove, i galebove, i vrapce. Volim da izbrojim i sidim, onda kad hranim vrapce, a ovima labudovima, galebovima, golubovima, mogu i krupnije delove leba da čupkom. I on kaže, sve ptice volim, to je divno. Sve ptice volim, samo sive, da li reče vrane ili svrake. To ne mogu da onako... Idem, voleo bi da imam vazdušnu pušku da ih ubijam. Ja rekao, poentu svemira, poentu života. Slušajte vrlo pažljivo, slušaj vrlo pažljivo. Dragi čoveče, draga ženo, dragi momče, draga devojko, drago dete. Da nije trebalo, ne bi bilo ni stvoreno. I njemu kažem, nemoj to da radiš, nemoj ubijati. Da nije trebalo, ne bi bilo ni stvoreno. Znači, poenta života, poenta sveukupnosti, je ta, da nije trebalo, ne bi bilo ni stvoreno. Znači, upamet se, dragi čoveče, draga žena, dragi momče, draga devojko, drago dete. Hvala na slušanju, hvala na gledanju, vidimo se.